na primjer za 30 do 50 dinara na veliko po kilogramu, dok stigne do Beograda košta preko 100. Kako? E, to je dobro pitanje. Da, postavljamo i dalje dobra pitanja. Kao što znate, mi gajimo tu tradiciju, a videli ste u to prilogu da kad god nešto snimamo, mi to obično i probamo. Međutim, ne treba biti previše eksplicitan kada dođe do ovakvih tema kao što je sada u pitanju, jer govorimo o glistama. Evo, može kamera to da prikaže. Tako da ćemo ipak sada preskočiti to pravilo probanja. Ja se slažem. Osim ako ne pravimo konkurenciju onom Bersu što jede sve živo na Discoveryu. Svejedno. Ovde sa mnom u studiju gospodin Tešić, doktor, specijalista veterinarske medicine. Ipak nevezano za gliste, ali i čovjek koji se, da kažemo, iz hobija, ali i profesionalno bavi uzgojem glista i proizvodnjom glistenjaka. Vi ste malo pre videli povrtare. A pitanje za gospodina Tešića, ili mogu da kažem i doktora Tešića, svejedno, ove gliste, šta one... Kolegu. Kolegu, dobro, dače, tako i to. I kolegu. Ove gliste, šta one proizvode, da li vi mislite, gospodine Tešiću, da je ovo zapravo jedna propuštena šansa za sve naše povrtare što ne koriste upravo rad ovih glista koje ja sad držim u rukama? Prvo želim da vam se zahvalim, Uroše, što ste me pozvali da prikažemo šta sve gliste mogu za poljoprivrednu proizvodnju. Osnovna stvar koja se dobija u proizvodnji, znači u vermikotoj kulturi, je meso, znači glista, koje može da bude iskorišćeno na različite načine kroz ishranu domaćih životinja. A ovo je nus proizvod vermikokulture, takozvani glistenjak ili humus. Znači, pravilniji je naziv glistenjak zato što postoji razlika u odnosu na prirodni humus koji nastaje u prirodi. Da. Kakav je to humus? Kakav je to proizvod? Naša zemljišta imaju sve manje humusa zbog mnogih stvari, pogotovo u Vojvodini. To je nauka pokazala. Šta ima u tom glistenjaku, gospodine Tešiću, što mislite da je bilo veoma važno za naše povrtare? Ste vi radili neke analize? Šta kaže knjige? Šta kaže svet? Konkretno, naš glistenjak ima 37% mineralne materije, a 63% organske materije na suvu materiju proizvoda. E sad, vlage je nekde oko 50%. Ono što je bitno jeste da azota ima oko 1,8%, fosfora 1,5% u obliku fosforpentoksida, kalijuma 1% u obliku kalijumoksida. Azot je u obliku amonijum spojeva i u obliku nitratnih spojeva. Šta je suština humusa? Suština, ono što odvaja od drugih đubriva, jeste da je upravo organska materija u organizmu glista dovedena do najsitnijih elemenata koje biljke mogu veoma lako da usvoje. A s druge strane, zbog toga što je to razlaganje dovedeno do kraja, dalja fermentacija je na minimalnom nivou, tako da nema paljenja korena biljke. To je osnovna suština. Da li možemo kažemo da vi proizvodite zemlju u užem smislu reči? Znači, najsuštinski, što bi se reklo, zemlju i zemljišta. Ja ću malo da vas samo iskorigujem. Znači, mi proizvodimo ono što plodni deo tla čini plodnim. Da. Eto, to je humus. Da, to je tačno. Znači, humus pun huminskih kiselina, pun svega onog, jer sve ovo što gospodin Tešić je i ove gliste koje vidite ovde na stolu, ovo postoji u prirodi. Međutim, eto, malo da vam pomenemo, ovo nisu gliste koje se inače nalaze u prirodi, ovo su specijalne gliste, ali tako? Uslovno rečeno, da, to je crveni hibrid, kalifornijska glista, srodnik kišne gliste. Znači, mi moramo da naglasimo, znači, organska materija je u prirodi stalno u procesu raspada i gliste u prirodi stvaraju humusnu materiju. Ali ovde je razlika zato što crveni hibrid zbog svoje velike reproduktivne sposobnosti i mogućnosti razmnožavanja taj proces višestruko ubrzava. Znači, proizvodi više humusa, množava se više i transformiše. Kakav prizor, evo, inače, za nedeljno jutro, ja gledam da li kamera snima. Sva organska materija u procesu raspada, znači, najkvalitetniji humus je od stajnjaka.
to je fakt. Ali sva organska materija u raspadu, grančice, lišće iz dvorišta, otpadci, hrane... Sve to im date da se one hrane time. To se nalegla, sve baca i dobijamo ovo. Zemlju u užem smislu reči. Gde je inače primjena humusa? Mi uvozimo i dajemo silne pare. Mi o tome izveštavamo, inače bilo je priča o tome, na razne substrate, na razne tresete, na ne znam, razne te gluposti koje se uvoze iz Nemačke, Litvanije itd. A od toga koliko ti substrati zapravo sadrže humus koji bi mogao da se proizvede u Srbiji i koji bi mogao da se ovde našim povrtarima distribuira? Substrati koji se nalaze na tržištu... Oni su korisni zato što na neki način dobru podlogu korenu daju. Svi oni imaju od 10 do 20% ovakvog humusa. Koji se isto proizvodi od gliste, ili tako? Da. Znači, Nemci, na primjer, pošto su nemački substrati dosta povoljni, nam bukvalno prodaju svoj stanja koji su preradile gliste. A mi to možemo u Srbiji da napravimo. Umešano sa tresetom. Znači, trebalo bi ovde osmisliti malo... animirati ljude da taj substrat i te bale da počnu ovde da se pakuju i proizvode. Da li vi radite na tome? Vi ste samo jedan... Koliko vi proizvodite, recimo, glistenjaka? Vi lično? Pa nekad je proizvodnja bila dosta velika. Na 6 ari je bila rasprostranjena. 300 legala smo imali. Sad je negde 50. Koliko je to tona, da kažemo, ili litara? To je, recimo, negde oko 50 kubika humusa na godišnjem nivou. A koliko mislite da se inače 50 kubika, to baš i ne zvuči impresivno, koliko se u Srbiji proizvede humusa? Koliko bi moglo da se proizvede humusa? Vi znate kako su poljoprivredna gazdinstva kod nas, svi drže pomalo. Znači, ja ne mogu uopšte da pretpostavim koliko bi moglo da se proizvede, ali fakat da bi moglo dosta da se proizvede. I da se koristi u povrtarstvu? Pazite, mi smo ovo počeli, mi ne gajimo stoku. Mi smo počeli da bismo u našem plasteniku uzgajali zdravu hranu. Da. I evo vidimo ovde, vi ste nama doneli ovde celer koji je, tako reći, žubren humusom, ogroman i ukusan plod. Sad, što si da sam ja onaj Bernie iz poznate serije, on ne jede celer koji nastaje od humusa, koji nastaje od glista, on bi odmah ovu glistu smazao, ali nećemo ipak takav performans da izvodimo pred gledalcima. Mi se zahvaljujemo, nadamo se da smo više zainteresirali naše gledalce, i povrtare, a i one koji bi da se bave uzgojem kalifornijskih glista. Povrtarstvo, cvećarstvo, ratarstvo... Da, gospodin Tešiću, međutim, šta njima? Njima je mnogo lakše da odu i da kupe tu balu koja košta ne znam koliko hiljada dinara i da daju pare umesto da sami možda razmisle kako bi mogli da umiksaju treset humus i da to sterilišu i isto dobiju istu vrednost. Mi se zahvaljujemo na ovom gostovanju. Nadam se da će biti prilike još da sarađujemo i da naravno ljudi vide korisne savete kako proizvesti od glista humus. A mi sad idemo na isto ovako korisne i praktične teme. Marija? U nekoj od narednih emisija vidjet ćete kako bi trebalo rezivati trešnju. Ta rezidba se dešava negde u martu mesecu. Međutim, ovo je pravo vreme, početak februara je pravo vreme za rezidbu olešnika, zato što on može da se reže i na temperaturama ispod 5 stepeni Celzijusa. Prema tome, za sve koji imaju leskar, mogu da pogledaju naredni prilog. Staniša Debeljević je demonstrirao kako bi trebalo da orežete i žbunaste sorte, ali i stablašice. Ovde sam došao na poziv gazda koji